Sanja Ivanić, generalna direktorka Francusko-srpske privredne komore, gošća našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro, Sanja. Mnogi od nas vole Francusku, a onda volimo i kad postoji Francuska nedelja ovde kod nas u Beogradu. Kako će sve to izgledati? Drago mi je što čujem da volite što postoji Francuska nedelja. Ovo je peta godina da se Francuska nedelja održava. Postepeno se povećava i broj učesnika i broj zainteresovanih. Ove godine smo je svečano otvorili, kao i svake godine, Beaujolais Nouveau, dočekom mladog vina, sinoć. O, lepo. Tu ste zakasnili, ali... Zašto nas niste zvali, ali recite što nas očekuje dalje. Možemo ali niko starije vina. Može. Pošto je krenulo sve 16. kraj do 23. bit će i edukativni, i kulturni sadržaj, i poslovni. Šta još možemo da... Evo, jutro u 11 sati počinje studentska tribina, gde će studenti moći da razgovaraju na temu digitalizuju svoju budućnost. Mogu da razgovaraju sa potencijalnim poslodavcima. Biće naravno tu osim debate i simulacije razgovora sa HR-ovima iz različitih kompanija. Potom popodne imamo vinsku radionicu. Eto prilike. Ove, ću pretvoriti celu... ovu emisiju, tu vinsku radionicu. Rano je, malo je rano. Celu nedelju traje online sajam zapošljavanja. To je vrlo interesantno za sve one koji traže posao, jer imamo 14 kompanija sa popriličnim brojem ponuda za posao. Za one koji se zapošljavaju po prvi put, ali i za one koji žele da promene posao. Sa ove godine i novitet to da imamo i dve kompanije koje još uvek nisu zvanično u Srbiji. Što je i lepa vest, jer znači dolazi... Znači ima posla za mlade? Ima, kako da ne. Ima i bit će ga i više, jer imamo taj neki pozitivan trend od pre recimo dve godine, gde vidimo da je stvarno zaista sve veći broj. Jel se zna koliko je Francuska uložila u Srbiju? A kako da ne, 850 miliona evra, što je poprilično malo s obzirom na... Očekivali smo milijarde iz Francuske. Tako je, pa dobro, polako. S vremenom će stići. Evo, tu je Credit Agricole banka, tu je Michelin, tu je Lafarge, je to? Jeste. Sad su se malo pošvajcarcili, ali... A to je to. I ništa više. Imamo preko 100 francuskih kompanija. Osim Credit Agricole imate i Societe General banku, ali više od 50% francuskih kompanija su u proizvodnom sektoru. Pa osim Michelina vi imate tu i Hutchinson, koji je filijala Totala u autoindustriji. Pa imamo povelik broj malih i srednjih preduzeća koji su upravo u autoindustriji. Imamo prehrambenu industriju, recimo mlekoprodukt i Sombolet su francuske kompanije, ako niste znali. Savencia je mlekoprodukt, a Sombolet je Lactalis. Tako da ima popriličan broj francuskih kompanija. Očekivali da će naše tržište ući Danone, moćna kompanija, ali kad su hteli da kupuju Knjaz Miloš, Imlek, ali... To je propalo i drugo, verovatno i neke vlasti nisu baš bile na usluzi francuskim investitorima i oko toga je bilo i nekih afera i toga. Tako da je Francuska se držala po strani naše privatizacije, malo je šta kupila. Francuzi su inače jako oprezni kad se radi o ulaganjima u nove zemlje. Nisu tako avanturisti kao recimo Nemci i Italijani. Tako da oni zaista čekaju da... Evo, recimo, mi smo tačno primetili bukvalno od dana kada je Srbija zvanično postala kandidat za Evropsku uniju da se nama trostruko povećao broj upita koji dobijamo od strane francuskih kompanija. Znači, da su oni tek sada sve. Jeste. Znači, oni zaista čekaju taj pozitivni signal. Svi su došli u onom prvom trenutku, ako se sećate, oko 2000, tek malo kasnije i onda je tu onako nekako stalo. I sad ponovo kreću. Tako da to je ovako neki pozitivan trend. Znači, tek možemo očekivati Francuske. Jeste. Govorilo se da će Francuzi da nam pomognu u izgradnji metroa. To postoje razgovori. Ko zna ko? Stoje, mi očekujemo potpisivanje MOU vrlo uskoro. Pa, postoje jedan plan da pomognu oko vodovoda u Beogradu. Razgovori traju 30 godina skoro. Polako ide, ali evo, prva stvar, dolazi nam Suez za Vinču, tako da to je neko ulaganje od 200 miliona evra, što je značajna investicija koju mi nismo imali od strane Francuza, evo, u poslednjih, ja sam ovde već koliko, 6-7 godina. To je najveća investicija u tom periodu. O čemu se radi to? Oni će da grade fabriku za preradu otpada u Vinči, koja će da proizvodi električnu energiju, tako da... Usput ćemo da malo i uznapredujemo u onim direktivama koje nam nameće Evropska unija.
o tome kako bi trebalo da se proizvede energija. Prva sekundarna sirovina, oni koji postaju energetsko sredstvo i to je prva takva fabrika kod nas. Jeste. U redu, Sanja, evo da pomenemo još jednom od 16. do 23. novembra, znači počelo sve juče, Francuska nedelja pod sloganom Živeti u digitalnom. Tako je, upućujem vas na sajt francuskanedelja.rs gde ćete naći celokupan program kao i online mapu francuskih proizvoda koji su u toku cele nedelje na promociji. Možda se promeni to. Ne živeti kao digitalno, nego živeti kao u Parizu. Može to da se uradi u Srbiji. Bilo bi lepo. Pokušat ćemo. Pa evo za to. Francuska da nam pomogne da živimo kao u Parizu. Ništa manje, ništa više. Neki piknik. Pa znate kako, Pariz je veliki grad, zavisi u kom delu grada. Mi živimo kao u Parizu. Znamo mi, kad kažemo Pariz, vrlo smo određeni. Tako je. Dogovoreno. Hvala najljepše na gostovanju. Hvala vama. Nastavljamo još jutarnjim programu. U narednim minutima ćemo pričati i o glumi, o pozorištu, filmu.